ovako, na današnji dan, danas je 31.3.2012. tekuće. Opkada meč Rodić Milošević u 500 dinđi, to je 10 piva zaječarska. Da, da, da. Da se zna čisto. Ajde, lako noć. Lako noć. Čisto, da vidimo ko prvi. Ja tražimo sada. Ajde ovako. Pa dobro. 8.4.13. Evo sad koga jebe. Dobre, sada idemo samo ovako, 8.4.12. Dakle, 8.4.12 je veoma mater. Pa kako, 8.4.12, ne bi gom. Sada, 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 baš je lepo. Ajde, sad uzmi damu u dupe te jebem. Jedem ja govna, te rodo bre. Ne mogu ti ako imaš desetku ništa. Ma imam džavola, ajde. Sam... ajde. Ajde, ajde, samo bre, ti. Samo še, sedam i šest dama. Tabla. A, oće kuraca, moja dama. Zadnja karta, zadnja. Zadnja karta uzem ja damu, majku, jebe. Dobro, nema tabla. Tri oću rani, nema stablu, ta jedna komna, kako lažu bre, tako za ta tri. Sve je snimljeno. Tri oću rani. Sedam. Tri, četiri. Osam. Pet. Devet. 10, 11, dosta mi je, 11. Dobro, izvolite broj. 4, 5, 6, 7, 8. Jevo te Bog 8. 9, 10, 1, 2, 14. Bravo, Dragane. Bukica, upiši se. 14, 11. Renimo. Dobro, dobro, dobro. Dobro, bre, dobro. Izvolite. Ja, ja sam dao sada, ti malo. Ja tebe. Ne samo ja, će me boli glava. Dobro, dobro, dobro. 25-0 za rodu. Ako? Uzi žandara. Dobro, žandara, žandara. Ajde, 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 ajde. Uzmi mu dvojku, baci malu dvojku ako smiješ. Uzmi mu sedam, bre. Uzmi mu dušu i telo, bre. Uzmi mu i devet, bre. Sve mu uzmi, bre. Sad. Tabla, bre. Piši tablu. Piši! Piši tablu, bre! Bre, nemoj da se dere. Neću da igram koji kurac, pa... da koji kurac. Tako da ti kažem, šta? Dupa ga jebem, ja. Trte, trte! Gorane, a ste mi moje dve karte, volite. Stivi talon. Dobro, ti imaš, ja uzem malo dvojku, bre, koji ga jebe, bre. Pane, evo ovako, bre, imamo otvoreni karata. Tri od čurani. Pa dobro, možda i pata. Tri od čurani. Tri od drugara, tri od neznalice, tri od kako god hoćeš. Ja pokažem od kog se bila pravi sanka. Pa za jednu, ja tako dobro. Dobro, nije svirao sam kod što tri, nisam. Tri od drugari, tri od čurana. Tri, koliko buk ima? Pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanaest, dvanaest, trinaest, četrnaest. Koji je ide, šta je? Nemoj da lažem više sa tvoja usta, gledaj koliko. Ja imam, a ne ti. Koliko ima, aj broj, Dragane, broj. Vidi, pa, Bog, jedan. Broj. 2, 3, 4, 4, 5, 6. Nije tačno, nije. Ko? 7, 8, 9, 11. Hoću da čutim! Ajde. Ako igre karte, da čutim! Ajde. Ti broj tvoj! Broj, Dragane, pusti ja njega. Moje. Pusti, ajde. 1, 3, 4. Pet. Šest, sedam, devet. Jedi godno, bre! Prekrini, bre! Prekrini, bre! Pa moje broje, jebem te! A me buniš mene koji pičku matru! Ja imam četiri... Vidi kamer, hajde. Dva, tri, tri, četiri, pet. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Zašto jednog? Hoće da čutim, mene tvoja karta, nemoj da gledam! Ne, gleda moje karte! E, Rodo, nisi fair, hoće da igraš pošteno, a nisi fair, nisi fair! Ponovo, pusti ga bre, Buki. Hajde. Jedan... Jedi govna, bre! Pa e, pa ne vredi se ovo povoda da igram, bre! Tri, četiri...
idi iza vikendice. Jebi. 13 komada! 13? Pa, čuje li vada? Ko, Roda? Ne, Roda, jedi godna, Roda, ja! Burduš, a ne, Roda, jebote! On, Burduš ima 13, ja, Roda imam 12. A, Vuk ima 13. Odakle je sad ti jednom 13, ja? Iz kursa. Ne, ovdje psuješ u kameru. Pa ne, ama, već me nervira, ako sam se dogovorio, da lepo bude sve. Lepo pa bude sve, kure. Lepo pa. Sve, šta? Tri hoću radi! Ali sada. Bez nervoze sad, pazi. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanest, dvanest, trinaest, četrnaest, petnaest, šest, sedamnest. Pisi gospodine Miloševiću, tebi 17. Meni 9. Ne moguće. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 9 jebete šta? 9, 9, 9. 17, 18, 19, 9 jebete, koliko puta da računaš, pa 9 jebete ga da ga jebem. Nemoj da kraješ, samo 8. Dao ove karte, čekaj. Ti mi dao te karte. Imaš dvojku. Gdje je dvojka sa talona? Evo je. Talon je bila dvojka. Evo je. Evo. Stavi na tom. Evo. A, dvojka, je upravo si bila dvojka. Nemoj da me zemljaš. Dobro, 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 ništa, ništa. Nemoj dobro, to. Dobro, pitam. Piše 25-0, bre. Lele, Rodo, nemam ništa sa... O, da boj da nikada ništa nemaš. Nemam. Da boj da nemaš sreće u kartama, nikad. Nemam majmune, jedan si mi... Da uvek gdje izgubiš na karte. O, evo ti majmune, dvojka, i to si mi dao, i mogu da se slikam. Da uvek gdje izgubiš na karte, da bog da, eto. Nemoj da kuni, nemoj da kuni. Sve tvoje, bato. Ujebem te, ustati! Ma, uzmi žandara, Rodo, molite, kurac. Šta ja da uzem desetku, nemam. Nemam ništa, jebem ti, govno ti jebem. Bem ti, majmuna. Da, bog da ništa nikada nema. Mama, nemam. Lago si me za žandara da ga nemaš. Da li ga šta baca džubre? Evo. Pa dobro, svaka ti čast. Barem imam sedmicu. Nemam bre, bi ali, ti dao, ti nemam, znaš. E, toliko ali tvrdo glavu, ti znaš da igra, svaka ti čas, barem bravo, to. Bravo, bravo. Evo, nemam keca, vidi gdje džubre kao polsko. E, sada šta da ti dam? Sam. E, jebem je da je jebem u dupe, je jebem. Vem te usta, odakle, a da? Tu jebem te usta, da boj da ništa nemaš, da boj da sve kate, da nikad sreću u katama nema. Pokaži mu dupe, pokaži mu dupe. Svaka ti čas, Roda. Nema više. Nema više. Nema, pa to nema. Bukita boli glava. Ako pogrešiš, majke mi, ja pišem 25-0. Ne, mogu da pogrešu. Ne mogu. Dama, 10-13. 8 i 5 je 13. I to je sve. Jeba, bravo Buki. Piši. Piš tabu. Da, Rodo, odmah, evo, uaha, samo da pogledam malo. Pošto si mi ga za pop. Aj, pa ne. Pogledaj, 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 sad ću piši širu tamo. Opet meni 9. A dobro koga je. 17. Buk. 17. 8. To je mnogo bre, Buki. Pa, kako mnogo? Ma nema bre, ništa. 2, 3, 4. Delši. A, ja. A čekaj, Rodo. Bukica, Rodica, Bukica, Rodica, Bukica. Gospodi. Moje ka. Koliko bre, Dragane? Ne, imam 16, nemoj da steš. Buki ima 16, a ti imaš 9. Da. A ne kažeš da za jedan, ne, ja pošteno. Koji daje sada? Buki Roda. Buki Roda. Buki sada gospodin Roda. Pa,
ili... Tri od Čurani, četiri, pet. Ne, samo jedno da ti kažem, ja sam za... nemoj tako da pričaš kad nije partija i nemoj tako da se... kad ti imaš... 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, moja pobjeda da ti kažem. Pazi, samo jedno da ti kažem, sam uzal zadnji, sam pravio tablu sa kecem. Pa dobro, ne znam ja to, bre. Pa ja znam, bre, šta radim, znam ja da... Igraš, bre. Jeste, pa uzem ja 10 i 2, 12. Ja sam bacio žandara isto. Kad god se okreneš, dupim po zadnji. Meni 13, njemu 12. 7, 8, 9, 10, 11. Jo, tuti ti, pa nemoj. Stani, vidiš li ja, bre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tvojega. Pa jo, tvojega. Isi, ba ti. Da vidi, 1, 2, 3, 4, 6, 5, 8. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, bre. Gospodin, 12. Bukica, 12. Pogotovo je. Sad ćemo, gospodin. Sad ćemo da vidim. Nije. Tako. Da. Ajde. Ide ovako. 8 i 8, 16. Kako tako računaš? 1 i 2 su 3. Čekaj, čekaj. E, i 8, 11 time. I 8, 19. Dobro, 9, 28 i 3, pa ja 31, 36. Dobro. 6 sa 3. 4, dobro. 5, 6. Dobro, 6. 66. Ima 66. Čekaj, ja polako. Ja tako radim. 8 i 8, 16, 2, 18, 1, 19. 19, 21, 23, 24, 5, 26, 27, 28. 31, 32, 33, 34, 35, 36. 6, a 3. 4, 5, 6. Svaka ti. Ajde, lepo si mi ti brzo igra. 4, 3, 7 i 7, 14, 21, 21 i 6, 27, 29, 38. 8, a 3. 8, a 3. 4, 4 5, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10. Ne, nemoj da je gledam samo 98. 98. Ja tako mislim. 4, 7, 14, 21, 22, 23. E, 98, 99, 101. E, si čuo 101, Milošević pobedio. Aj, sad pružite ruku jedan drugom. E, tako je rekao. E, i da ga se ljubimo, i da se ljubimo. E, se ljubimo. Aj, da se ljubimo. Aj, da se ljubimo. Molim te. Aj, pederi bre. Da se ljubimo, da bude lepo. Ne daj pehar. Iz vikindice, ne daj pehar. Gotovo sam, okay, ovo, dobro, sam tako i kurac. Igrali smo za džabe. E, kurac, nije, piše tamo, za, kad smo tu kod njega. Znaš da smo, kad deset smo krenuli? Piva, deset piva. Deset piva, evo, na, on pametan, on pošten. A ti malo voliš da laž, ama proći. Dobro. Nije problem, 2018 ima deset piva. Dobro, nije problem. Dogovoreno, gospodine. E, svaka ti čas. Mislim, ajde, laku noć. E, idemo malo prase da vidimo. Buki, laku noć. Ajde. Ajde da vidimo malo prase. Kaži, laku noć. Ajde, laku noć. Gotovo pobeda, Bukica.